Vlog posle fazon koliko? Jako dugo. Iskreno ne znam ni kako se vloguje, ne znam ni kako ovo da radim. Jednostavno sam upalio vlog i odlučio da mi snimim današnji dan. Hoću više da se aktiviram oko ovoga. Znam da sam to rekao u prošlosti, ali sad stvarno to mislim. U svakom slučaju dobrodošli. Noviteti kod mene, da počnemo odmah zato što me dugo niste videli. Kupio sam nov telefon, 13 mini. Kao i mnoge stvari u mom životu, super mi paše u ruku, tako da mini is the way to go. Ne znam kako se ovo radi, bukvalno mnogo mi je čudno da vlogujem. Mislim, šta bih mogao da vam kažem? Idem danas za Beograd, idem kod Jane. Jana je bila u Hrvatsku na par dana i tako da idem danas po nju na aerodrom i onda idemo kod nje. Znači onda imamo jedan lagani chill dan. Bićemo skroz opušteni. Tako da, da. Inače, u posljednje vreme nisam bio toliko aktivan, ja se stvarno izvinjavam, stvarno sam tada aktiviram najviše podcast na kanalu i vidim da je to super prošlo. U momentu kada ja ovo sada snimam, podcast sa Miroljubom Petrovićem ima skoro 1.000.000 pregleda, što je wow, znači, ne mogu da verujem. Inače je drugi u trendingu već duže vreme, ali da, lepo je vidjeti ovako neki svoj video. Mislim, iako ja nisam taj neki tip koji gleda toliko trending, opet, pored svih ovih velikana naše scene, lepo je biti na nekom, eto, više pozicioniranom mestu. Ne želim da kažem da nije lepo. Inače, posljednji put kad smo radili vlog, ja sam imao ispod 2.000.000 suba. I šta se desilo umeđu vremenu? Prešli smo 2.000.000, yeah! Zahvalio sam se ljudima na trovu kada sam radio live, zahvalio sam svima na 2.000.000 suba i dosta ljudi je klipovalo to, ali nisam ovde, kako se zove u ovo posljednje vreme, od kad sam prešao 2.000.000, uopšte se nisam ni zahvalio, niti sam izbacio neki video da vas obavestim o svemu tome, ali evo, sada snimam vlog i hoću samo da se zahvalim svima na 2.000.000. Kada smo prešli 1.000.000, ja sam bio u fazonu, ok, tu se staje, tu se završava ova priča i apsolutno ni 1.000.000 više ovaj Balkan neće da vidi. Ali evo ga, 2.000.000, tako da hvala vam puno još jednom što podržavate kanal, što ste tu, što pratite, iako nisam aktivan u posljednje vreme, aktivan sam sa ovim podcastovima, što mi je, da kažem, drago, jer eto, toliko dugo sam obećavao da ću da radim podcastove, ali nikako da nateram sebe da ih radim. Danas kod Jana moram da editujem neki video, tako da to ćemo da radimo kada odemo kod nje. Ne znam da spakujem opremu, da spakujem ovde ili da spakujem. Okej, okay, evo me. Ne znam da kada urolaš ovako majice, da li i manje ili više prostora zauzimaju. Imam osjećaj da zauzimaju i manje prostora. Moram da vam priznam, ljudi, u posljednje vreme krejvujem mnogo neko putovanje u Ameriku ponovo. A ja sam taj tip koji kao bi voleo da ide i sve to, a ne voli taj ceo proces. Sad taj proces, kao, ajmo sad, kao, moramo sad sredimo karte, moramo ovo. Ja sam više onaj tip koji kao, čilu, znaš, i volao bi da se teleportujem ta voda. To sam da nosim ovu Fuji kameru, ali nekako baš dugo, brate, nisam nosio nigde ovu Sonyevu kameru. Znaš, bio sam na moru i nisam nosio Sonyevu, nosim samo Fuji. Tako da, stvarno, brate, nedostaje mi malo ovaj full frame i to, tako da sad ću ja da formatiram kartice. Da nosim ovu bebu i da malo slikam. Ovdje imam klip da izeditujem za danas i to je to, generalno svi fajlovi su mi tu. Pogledajte šta sam uradio, ljudi, izeditovao sam klip tako da ne moram kod Jane da editujem. Vreme je napolju zastrašujuće loše, koliko ja vidim, tako da poželite mi sreću. Snimam vlog. Nemoj da mene snimaš. Moja majka se upravo istuširala, ljudi, za ovo majka. Ajde me gledate. Ajde, vidimo se. Pozdravi Janu puno. Hoću. Vidimo se, Čagli, vidimo se, Dambo, ćao. Nebo je ovamo plavo, a kiša pada. Tako da... Jako, jako zanimljivo vreme, braćo. Da, baš su mi kola čista, ako ništa. E sad, jedan kratak story time, kad smo bili u Tursku sad, ja sam, ljudi moji... Kako ključu malo jače tim. Učina. Sad kad smo bili u Tursku, ja sam ostavio moj sat, kod Jane, i bio sam svojom, neću ga nosim u Tursku, da ga ne zabravim negde, da ga ne izgubim, neću da ga nosim bez veze, i onako ono, bit ćemo na moru, brat, neću, uživaj ćemo, ne treba mi sad. Pričam za ovaj smart Apple Watch. Vratim se ja nazad, ja sam mislio da sam stavio sad kod Jane, ja pitam Janu, mi sad kod tebe, kaže ona, nije, uzo si ga. Reku, te sam ga bi uzo, tražim ga svuda po kući, nema ga nigde. Ja razmišljam, da li moguće sam izgubio i sad, i njegov punjač, bukvalno ne znam gde je, brat, izgubio sam ga skroz. I ja dođem u auto, otvorim ovaj center konsol i on, brate mili, ovde.
On stoji ovdje već 2 nedelje. Ja sam bio u tripu, onda sam ga ja skroz izgubio i da nikad neću da ga nađem. Bukvalno ne mogu da varam. Sad idem prvo do Požarevca da napunim benzin i onda idemo za Beograd, narodom i sve. Tako da, da. Inače, vjerojatno se pitate zašto nema Ćaleta u vlogu. To je zato što Ćale je otišao negde na neki ručak i nije ovdje. Tako da, ja sam se malo pre pozdravio sa njim, prije nego što sam upadio vlog. Nisam dugo ljudi radio vlogove. Realno. Baš dugo nisam radio vlogove. Ne znam da li je ovo nešto što vi volite da gledate. Ovako. Smor. Ništa posebno. Zezanje. Plin kući. Pričam sa vama. Šta ću da radim, kako ću da radim. To mi je nekako, većina mojih dana prolazi ovako. Idem na košarku, da krenuo sam basket igram i uspio sam 2 dana za redom da spavim igram košarku. I inače, znači kako sam se iznervirao ljudi. Mislim, nije Jana kriva, ali vraća se baš kada izlazi nova horror igra koju sam tada snimao. Koja se zove The Quarry. E sad, to je bukvalno fazon Until Dawn, ako se neko od vas seća kako je ta igrica izgledala na mom kanalu. Svaka vaša odluka u toku igre utiče na sam završetak igrice. Tako da, jedva čekam da je igram, ona izlazi sutra, 10. I ono, kupit ću je odma na Sonyu, skinut ću je i cepamo, izbacivat ću ono klipove svakog dana. Tako da eto, stay tuned za to jer bit će jako, jako, jako zanimljivo. It won't work. I just built a box around myself instead, so still jump. You saw Eno, and Eno had to really dread that, like... Lele, sine, viš da pada. A ja sam moram da stanem da napunim benzin. Legendarno. Ništa mi nije jasno odjedno. Ja ne mogu da verem da sam došao. Bukavno nikad veći prosak. Znam što moram da uđem sa lijeve strane, ali nema vezajte. Daćemo migavac. Sad čekat ćemo ovog. I onda ulazimo. Wow. Wow, mate. Ok. Ništa, to je to. Opa! Evo me, mogu da prođem još 607 km. Nice. Dobro, to je to, sve smo uradili, kupili ovo ono, pušit ćemo klimu. Ništa, ljudi moji, idemo. Ljudi, bukvalno neću stignem Janu da pokupim sa aerodroma, jer red je ogroman. Ja ne znam zašto, mislio sam da je bilo neko sranje, međutim, ne vidim. Bukvalno vozimo dobrih 50 metara i onda stanemo na 10 minuta. I evo, ja sam krenuo oko 3 od kuće, 3 i 10, i sada je 4. Ja još nisam napustio Požarevac. Ali dobro, čekamo, vidjet ćemo, vjerovatno ćemo uskoro da krenemo, I don't know. Prošli smo, vozim, idemo brže od 3 na sat. Ono što se desilo je saobraćajna nesreća, bukvalno prošla je ova hitna pomoć i sve. I u daljini je izgledalo ono, policija stoji tamo, ja sam mislim pravili su levak i sad cool roleplay, ono, proveravaju svakog. Međutim, brate, lik je sletao skroz sa puta, upao u jarak, neki je prevrtao se, strašno, ja se nadam da je dobro. I nadam se će da se izvuče, pošto auto se zgruvao skroz. Ali da, Jana je sletela pre fazon 5 minuta 10, tako da za nju ne stižem nikako sad. Ne idem na aerodrom, idem direktno kod nje. I to je to. Ovo mi je bila, mislim, najduže putovanje do naplatne rampe, tako da je bih. A znam, malo prije kad sam vozio, samo odjednom su svi naglo ukočili. Ja mislim da se to desilo baš bukvalno ispred mene, ono možda kilometar, dva. Jer ovaj kamion ispred mene je naglo ukočio i ja bukvalno upalili mi se senzori, auto počeo sam da koči i ja zakočio, ovo je iza mene, sam što se nije zalepio u mene, svi zakočili, brati, sto ovako gledam, what the fuck, šta je ovo, znaš. Izgleda da u tom baš trenutku se desilo to sranje, tako da, da, evo, izlazim na autoput, tako da ljudi moji,
idem da ozim i da budem pažljiv u vožnji, ne želim da napravim i ja neko sam. Ok, sorry što upadam ovako, htio sam samo da popričam o nečemu što se zove sigurnost na internetu. Kako da dođete do sigurnosti na internetu i šta znači biti siguran na internetu? Po meni glavna stvar je da vam niko ne zna IP adresu, jer ako vam neko provali IP adresu, bukvalno zna sve o vama. Kako da zaštitite tu IP adresu? Najbolje da koristite VPN. A sad, pošto NordVPN je glavni sponsor ovog videa, hvala njima puno, pričat ćemo danas o NordVPN-u i benefitima koje vam donosi VPN. Glavna stvar kod VPN-a, ono što ja volim i zašto ja koristim VPN, jeste da jednostavno kada odete u neku drugu državu, sakrijete vašu IP adresu i vašu konekciju i kada se ulogujete na neki internet, na primjer na aerodromu i sve, tu su obično najslabije konekcije koje mogu lako da vam dovedu nekog ko će da tu konekciju iskoristi da vam uzme informacije i to. Tako da najbolja stvar je da koristite VPN, da ljudi jednostavno ne mogu da znaju da ste vi tu, da ste vi konektovani na taj neki internet i to. Tako da, ja kad sam bio u Meksiku, celih 10 dana sam koristio VPN, često koristimo Jana i ja da gledamo serije. Naprimjer, na Netflixu ste i imate neke serije koje želite da gledate, ali ih nema u Srbiji, pošto Netflix za različite servere ima različite serije. I sada vi ste u Srbiji i hoćete da gledate neku seriju, a nema je za naše servere ovdje srpske, vi lepo uključite VPN i uključite da ste, ne znam pojma, stavite američki IP, to sa bukvalno jednim klikom možete da namestite, uključite američki IP i vi ste sad u Americi i kada refrešujete stranicu, vi ste bukvalno na njihovom serveru, imate sve te serije koje i oni imaju. Isto dobra stvar je što VPN možete da koristite na bilo čemu, znači imate laptop, imate komp, imate telefon, tablet, nebitno, na sve što možete da koristite, sve što imate smart uređaj, sve to može da koristi VPN. Sad u Turskoj VPN mi je bio upaljen bukvalno cijelih 7 dana koliko smo bili. NordVPN sada ima odlične cene i odlične planove koje možete kupite, možete godišnji, možete mjesečni plan. Ja bih vam preporučio odmah da uzmete godišnji, da ne razmišljate, ali također imate i na mjesečnom nivou. I možete koristiti moj promo kod Muđa koji vam je dole, piše sve kako treba da napišete tamo i možete da ga dobijete za još veći popust. Ko želi, dole vam je u opisu i eto, srećno i sigurno internetovanje vam želim. Stigao sam, čekaj, smanjim ovo. Taman se podcast završio, bukvalno za 10 sekundi se završava. Tako da, taman što se završio sam stigao. Jana još nije stigla, kaže da je gužva ogromna. Ja se parkirao ovdje, valjda ne smetam nikome. Mnogo zaznuto za parking. Najgore vrijeme je sad, kad dođeš nekdo ko 4-5, tad ti je najgore vrijeme, bukvalno. Zdravo. Dođah iz velikog grada. Jao, ljudi, stigao Jana, ću se pojem živo. Bilo mi je super, pilot ne javio turbulencije kad smo ušli. Da, i znao sam da će biti, ali znaš kako smo bukvalno propadali ovako. Idem se. Ali kao nisam splašila jer je rekao da će biti baš ono, kao čelivo. Pogodite, kod koga smo stigli? Pa vidjeli su bre, ženo Božija, kad si ulazio. Radim prezentaciju o, jo, ne smijem da kažem, dobro reći ću, ajde, radim prezentaciju o Holandiji. Radim sestri i tetki prezentaciju o Holandiji. Common Tate Win. U početku idem. E, a ja nikad nisam bila onaj tip osobe koji mrzi kad ljudi srču, ne znam što. Ozbiljno? Da bi stvarno ne smetao. Ne. Znaš koliko ljudi ima koji su u fazonu da mi je to najgore nešto kad neko radi, mi to ne smeta uopšte. A kad neko mljacka? E sad sam to kažem, ne smeta mi nikad mljacka neko. Šta mi smeta? Obožavam te. Meni što znaš ti, znaš ti, u jednom, kad sam radio live, i mljacko sam nešto, mislim, ja to ono sećam. Znaš koliko ljudi je to triggeruje, da. I počeli svi da živi, ja se triggeruje, ne mljacka, ne mljacka, mljacka. I ja rekao, ljudi, vi ste bolesni u mozak, zato što meni to, na primjer, ne smeta. Nije, meni to nikad nije smetao. I ja upišem mljackanje u Google i izađe da je to dijagnoza bukvalno. Dijagnoza bukvalno ljudima kojima smeta, oni imaju manje neku farinku. Manje crpljenja. Da, neku dijagnozu imaju. Ali jer, mislim ništa ozbiljno nego kao. Ne, ja sam okrenuo i četu kao, pičkene, svi ste vi bolest. Pa, mislim, realno mi je to, kad zamisliš kao ako ti to, ako te nešto iritira, sigurno ima neki razlog, pa, nešto. Ja to ne čujem, bukvalno, kad sedem s nekim ljudima i kao neko kaže nekom,
Nemljacka i kao, ja po zonu, ju, mnogo mljacka, nisam ni čula. Da. A znaš šta meni smeta? Kad nogom u krevetu. Kad moje fizičko postojanje ugrožavaš time, kad na primjer mene ovako šutiraš ili mi ležimo, ja hoću da spavam i on ovako se ljulja. I mene ljulja, to mi smeta. Ali ja ne mogu zaspim ako se ne ljulja. Pa da, ali to je isto dijagnoza, bukvalno si znači, nervozan. A ti si nenormalna. Ja sam sva normalna, viš da ja ne... A tebi smeta, ja znači ti si nenormalna, ja sam nenormalna. A ne, pa sad, ne možeš tako. E pa ljudi moji, uvijek se desi isto, a to je da zaboravim da snimam. I juče ništa nismo radili, gledali klipove na YouTube-u. Izvini, možeš te... Wow, kidam se. Let's go, Power Rangers. Možeš telefon kod tebe? Mogu. Možeš ključ kod tebe, ali moram da pravim auto. Ćao, Jano. Ćao, vlog, opet ja. Ne pravim namerno, neprijatno, neću ništa da pričam, nego kao samo ti da... Ma, uopšte nije neprijatno, znači snimam je 3 sata, nije mi neprijatno. Gde mi je vodica za zgradu? Nosim dve različite boje. Kada? Šta mi fali? Čalo uz olevu i desnu, ja sam uz olevu i desnu. Idem. Ništa, Jana, pusti ili copyright muziku, tako daj zdravo. Ljudi moji, policija iza nas. Jana je zaboravila vozačku i saobraćajnu. Nemam ništa, bukvalno. Nema nikakvu, znači ona ne zna da vozi. Ličnu imam. Izvadila sam vozačku i saobraćajnu, jer tamo znam da neću da vozim. Ako slučajno izgubim novčanik, da ne izgubim to, ja to uvek ostavim kod kuće, kad ne idem kolima. I naravno mi nije palo na pamet da to spakujem sad u novčanik, tako da... Tako da, nemamo nikakvu dokumentaciju, nemamo ništa. Jana, oficijalno ovde, sada ne zna da vozi. Ljudi, ako se pitate šta Jana sluša, ovako, generalno šta sluša, šta ona voli da sluša muzike... Upravo smo slušali Crni cerak. Znači, Jana kupi pazar, uvek je Dark Side i tako to. Znači, Jana mogu da veram. Znači, sad ti nije ja. Niti je liči to da slušali, vidi je. Ovo je, ti nisi svesna kako sam ja gasa. E, pa ljudi, kupio sam naočar... Iju. Tu mi je ganda mi. Ne znam da li ćeš navići na jadan manuel, ne, ipak si ti navikao na ovaj automatic BMW 2020. godište, ovo ovaj, ne prvo. Može baš da je... Prvo. Dobro. Prvo. Smare devojčice. Šalim se. Kupio sam ovaj David Beckham. Mnogo loš ugao, mogu ja da ti namestim? Nisam znao da David Beckham ima naočar. No, ja, super ugao ga sad. Mislim, David Beckham ima naočara, često ih nosi, ali nisam znao da ima svoj brand naočar. I evo su. Cool su baš. Moj David Beckham, ja sam tvoja Viktorija. Nosit ću ih prereši, brrrr. O, ja ga stavim ovdje. Jo, lao, stvarno. Vidim da se ne snalaziš. Šta sebe ne snalazim, bre, da ovaj ko znam šta radim, mislim. Rođen u kolima. Da moraš sad upališ svetlo. Onda stavi... Koje? Upalio si. Dobro. Stavi u prvu. Nema veze, realno je da se ugasi auto. A idemo tamo dole. Okej. Okay. Koliko mi je vrućina? Daj, pa ću... Volim i znojim se. Štimo? Da. Hvala. Ti čudno, a? Je lijepo sad, a? Da. Da, znaš što mi treba? Treba mi pomoć oko nečeg. Oko čega? Uzmi moj... Kako sve hvatiš, umiram. Retrovizor. Retrovizori, da, ali nas čeka neko ne. Ču morati uz brdo malo jači gas i to znaš sve. Ma znaš se sve. Vidi ga što vozi... Odem ja. Što vozi Manuel, to dobro, polako. Sad pravo idemo. Šta bi se desilo mi zaustavi kao nemam ništa? Pa kazno. A bi mogla na lepe oči? Da. Nikom su lepe. Ljudi, we are back. I show you glasses. Prijate, iskreno sviđaju mi se, lagane, uopće nisu teške za, na oči. I nekako su lepi, imaju taj lep gradient. Vidite? Tako da, to sam i dao naočare za auto i uopšte ovako generalno da nosim. Tako da sviđaju mi se i to je to. Rižoto. Piletina, curry sos iz Dolcino. Nice. Rižoto, kari i piletina, ljudi moji, to ako ne jete niste normalni. Okej, ljudi, slušajte sad ovako. Znači, prošao još jedan dan. Sve okej, sve super. Ništa se ne bojite. Harley Davidson,
rekao sam milion puta sam pričao o tome, mi je san snova da imam motor. San snova mi da imam taj motor i sad nisam znao do skoro da ima radnja u Beogradu, bukvalno njihova. Tako da sad ćemo da idemo da vidimo šta ima u radnji. I najvjerojatnije da kupim aksesuare neke, zato što ne mogu kupiti motor jer nemam ni položeno, nemam ni ništa. Tako da, Trafik, Požarevac, znam da gledaš ovaj vlog. Kakve si ti to naočare samo tu? Moje? Koje su to, nisam videla? David Beck. Kad si kupio to? Juče. Uuu, što dobro stoje! Ti se sviđa? Ljudi, pre nego što Jana pusti copyrightovanu muziku, Htio sam samo da kažem da smo krenuli. Idemo, jedva čekam da stignemo i da vidimo, nadamo se da radi radnje i da sve kako treba, tako da, malo sam čupao, nema veze. Evo ga, ljudi, stigli smo, jo, kako dobro izgleda, pazi motore ispred. Srčovo za Harley Davidson radnje ovdje. Srčovo. Baš sam srećan. Ništa, ljudi, stigli smo, idemo, jeee. Yeah. Oduševljen Stefan, sutra upisao je polaganje, bukvalno. A gdje toče, kako je dobar. Ko? Bukvalno, svi su lepi, iskreno. On ko u Disneylandu, znači samo kad gledajte, bukvalno mu nije dobro. Kako mi je dobro, što nisu dosadni što ono prijavate. Da, baš su prijatni ovdje. I u meni ovaj još bolje izgleda moćnije. Do, meni taj definitivno. Ali realno cool su mi kad su čisti, ali kad su prljavi da ovo ono... Iz ove radnje, ali jedino možda imaš ovo. Gaming setup. Uvidio otkada bolna cijela, bravo. Kako bit će ti motor? Ja boš mislim da kao sviđa što način. Sladak je baš. Poslao sam čarac. Da će pomisliti da sam kupio. Da, sigurno. Ali dode, krenuli smo pre 10 minuta, jedno moj kresto u ruci, ali on i dalje istražuje sve, ne želi dode. Kako dobro stvari. Uff, kako si izgubljen. Zapamtite ovaj 11. jun. Kupit ćeš motor? Da. La, 100%. Ne. To mora. Ljudi, evo, šta sam kupio? Kupio sam, znači, ovaj prsten. Mnogo dobra ovako kutija, joj, te kao mnogo cool. Baš mi je nekako fora, brate. Nikad nisam nosio prsten. Kupio sam noćen, kupio sam ga u New Yorku, sam kupio ovaj što imam sad. Harley Davidson, a ovdje sad sam kupio drugi, koji je, kako se zove, meni se, ono, više sviđa ovakav. Praktičnije ti je mnogo. Evo ga. Ovako. Pokaži kakav imaš. A imam sad. Ukol su iste veličine, samo što se ovaj otvara i može još više stvari da stane. E pa ljudi moji, sad verovatno se pitate zašto ovoliki skok sa prošle scene gdje sam bio kod Jane i sve. E pa ljudi moji, ova gospođa ovdje se razbolela. Ćao ljudi! Ćao Jano! Meni glava ko krompir. Razbolela se ljudi moji i nažalost nismo mogli da snimamo ništa, imala je temperaturu 38.6. Ništa nismo mogli da radimo, evo smorene. I gledali... Podzivim, ne laže vas. Nismo ovo izmislili zato što nas je mrzalo da snimamo, nismo. Stvarno nismo mogli ništa da snimamo jer se razbolila i bilo je loše 2 dana i onda sam ostao dan duže. I evo, i na mene prešlo. Prelazi na tebe. Prešlo na mene, ću se pojem. A moram samo da kažem kako me je nekupovao i kako je išao u apoteku da mi kupuje lekove i kako mi je cedio naranđu. I sve što sam tražila mi je učinio i dobio je boyfriend points. Dobio sam poene, ljudi moji. U svakom slučaju, nismo ništa da snimili, bukvalno to je to, tako da eto vam ovaj vlog. Bio je jako zanimljiv, meni je bilo zanimljivo kako se zove sa Janom tamo. Snimio sam koliko sam snimio, tako da eto, nadam se ste uživali. Ako želite još ovakvih opuštenih vlogova gdje ništa ne radimo, nego eto samo snimamo što stignemo,
lajkujte video i subscribeujte se na kanal. Vidimo se ljudi, hvala na gledanju, pozdravljamo vas Jana i ja. Ćao! Ćao!